Dragi moji, toliko veselo i raspoloženo, a pre svega pozitivno. Kaže se da je nedelja posle Vaskrsa, takođe da se pozdravljamo sa Hristos Vaskrse. Eto, vidite, sam aranžman, Flora International. A ono što je najbitnije je, i što smo naučili sigurno je da budemo zdravi, posle dužeg vremena, meni jedan mnogo drag, evo sad ću reći predrag gost, a retko to baš izgovaram, jeste neko, znaš kad kaže, jao što je vredan, što je poletan, je li tako? Onda Goran Poletan, konačno kod nas, posle dugo vremena, dobro mi došao. E, molim vas, našao, hvala što ste me pozvali. Jesam vam poletni? Po, prilično. Uvijek gledamo da budemo. E sad, ono što ja, dragi moji, želim sa vama da podelim je sledeće. Ima ovde veliko interesovanje, ljudi hoće da se slikaju tako nešto. Ovo je jedan čaj. E sada, kada sam počela da pričam o čajevima pre koliko? Pre COVID-a, da kažemo tri godine, jer, možda, od prilike. Nažalost, mi od COVID-a svi malo zabagujemo. I onda meni kažu kolege, jaoj, što ti je dobar onaj set, a set to znači karpe i mleko ili šta već bude u njemu, međutim, ovo je ambalaža za čaj, Zoki će da snimi hologram, naravno. Znači, sve zapravo. E, sada te pitam, Gorane, da li može malo, da stoji malo, držit ću ja. Budući, pre nego što dam najavu za emisiju, a gledamo se širom sveta, ljudi reaguju i šalju pitanje. Ja takođe se trudim da im odgovorim. Da li je tačno, ništa ne nameštamo, zato i jesmo 25 godina kultna emisija, da si pomogao mnogo ljudi koji su, što rekli naši stari, da se pomerim, imali problem sa kancerom? Pa, u svakom slučaju, javljaju nam se i pacijenti koji imaju takvih problema i malo je čak i nezgodna pozicija kada se pomogne nekim ljudima. Mi inače to nikada ne pominjemo, nego jednostavno to je obično, ako sazna čovek od čoveka, jer mi smo više skoncentrisani na stvari koje pomažu vrlo lako, recimo kao što su bakterijske divične infekcije, Escherichia coli, Candida, Helicobacter i slično. Recimo, teže stvari kao što su, na primjer, bubrežna insuficijencija ili insuficijencija jetre i takve stvari, dok, recimo, to je baš ovako, kod kancera se nikada ne može reći. Mi svaki put pacijentima kažemo da jednostavno, pošto mi gledamo da pomognemo onoliko koliko se može pomoći, ali ne utičemo na njihovu odluku da primenjuju onu terapiju koju već imaju od lekara, nego mi samo gledamo da u svakom slučaju pomognemo sa svoje strane koliko je moguće, ali nipošto ne tražeći nešto da nam bezgranično daju poverenje da ostave sve ostalo, nego mi kažemo jednostavno, pošto to i ne smatramo našim nekakvim, moglo bi se reći, glavnim nekakvim poljem, to je jednostavno nešto samo ko je saznao od nekoga drugoga i kažem ko je. Ali ono što me sada zanima takođe, meni je drago, što bi rekli u mom kraju na Dorćolu, fenomenalan naziv Mali kafe, i čuli smo i kako tutnje i taj život, znači ne možemo da živimo izopšteni od tog stresa. Međutim, jedan od, dragi gledalci, kada probaš, kako kaže, ko nije probao, taj ne zna. Ja zaista, kad je veliki post, onda to se trudim da ispoštujem do kraja i meni je Goran poslao, iako se znamo od ranijih godina, kažem, čaj za jačanje imuniteta. Sad ja pijem, reko, šta je ovo, ljudi moji? A znam ko od sportista, koja je trenutno ovde kod nas na Dorćolu, je tako, to je Novo Đoković, Serbian Open, znam tačno ko isto to pije. E sad, kad pogledaš, zaista iz drugog kluba. Ja nisam plaćena da ovo pričam, ali koliko ti imponuje kada neko, ti si zadržao moju mišićnu masu,
Iako sam se ja odrekla, mislim odrekla. Znači, jednostavno sam samo tražila da moja telesna masa ostane u mišićnoj masi i da se moj imunitet, i verovali ili ne, ja ne znam, 4 godine šta je G od gripe, ni P od prehlade. Pa osnovna stvar je da nipošto se ne napravi nikakva šteta, drugo da se nešto radi, da se ne pravi razlika na izuzetno zdrav način. Znači da i uvijek jedan čaj kad se pije, on uvijek donosi širu korist. Recimo kad kažemo čaj za imunitet, obično se misli samo jačanje imuniteta, otpornost na prehladu. Međutim, taj čaj mi koristimo, recimo, preporučujemo ga, evo, ponosan naše avijacije. I šta sam htio reći, jednostavno taj čaj, on pomaže zarastanju površinskih rana, recimo koje ne zarastaju dugo, drugo pomaže kod sepse, pomaže kod za čišćenje krvi, za očuvanje viskoznosti krvi, tako dalje. Mi taj čaj, recimo... Dragi moji, samo da ja vam kažem, ako želimo, ovo je zamršavanje, dame. A ovo moram, stvarno moram da kažem, dozvolite mi. A da ja ne bi po pijaci išla kao odbjegla Kamila iz Libije ili negdje iz Egipta, po 2 sata da pričam šta koristim, šta radim, mislim da je najbolje kada neko svojim delom, što rekao naš predsjednik, pokažete rezultat, samo rezultat. Evo ga rezultat i iće Kajron, to će naš salu da pokaže da ja ne bi usmeno, nisam stvarno PR. Kažem kao što jesam ti rekla. Jesam dobro reklama, čekaj. Kažem, u svakom slučaju treba stvari nazvati pravim imenom i onako kako jeste, što kažeš, onako šta se dešava, tako i reći, bez preterivanja, bez nekog... Umivanja i šminka. Što je jednostavno, to je u stvari i jeste nekakav, moglo bi se reći, preduslov za trajanje. Jer sve moramo baš onako predstaviti onako kako jeste. Gorane, ti znaš običaj ove emisije kultne jeste da ujedno moj gost bude i muzički urednik, pa ćemo, ne znamo nikad šta se dešava, Zoran pažljivo snima, a Sale montažer će to lepo da spakuje, pa lagano završamo razgovor. Jao, dragi moji, šta da vam kažem, život je lep kad sunce sija nama, eto. Boga mi lagano, mi uđu smo i u maj, ovo smo. Gorane, sada ću da te pitam, planovi tvoji za budućnost i tvoje kompanije, opet da objasnim, ovo nije partner. Meni su slatki, znaš, ono ljudi što prate. Šta si sam, kaže, puna ona parfema. Evo vidi hologram, ovo je čaj. Ako tako izgleda čaj, onda možete da zamislite kakav je efekt. Pa i gledamo da jednostavno da to bude na potpuno zadovoljstvo pacijenta i da bude inače sve odabrano tako da izgleda optimistično, da ohrabri svakoga pacijenta, ali najvažnije je to da ono mi što damo, moglo bi se reći, obećanje samim izgledom, da se to ostvari u samim rezultatima. E sad moram, dragi moji, znate šta, ne bi ja bila ja, ne bi trajala toliko da nema privilegije, ne postoji privilegovan, a da nije ispoštovan. Budući da imate emisije, zovu gosta, koji pričuju o sebi, a gost dođe ovako kao u Ikebana iz International Flore, ja dugo nekoga humanijeg nisam srela, kad je bila afera Đoković. Naravno, ja kao neko ko je patriota, ja sam mislim da sam to doživjela kao da su mi sina držali tamo i bila sam aktivna na društvenim mrežama i mislim, jasno da vam kažem, baš sam šizela što se sve to dešava i što je to nenormalno. E sada, iz drugog ugla, Gorane, tvoj otac koji pije sve ovo, od Boga mu zdravlje još dugo, dugo, živi baš u Australiji i ti si mene tešio da nema, da će oni odlučiti kao što su jeli već namestili da će odlučiti i ja ti u ime Srbije, u ime svih nas koji volimo Nolita i opet smo na Dorčalu i tu gde se upravo igra njegov turnir, Novak centar,
da ti se zahvalim za to što si uradio. Ovo ja, prvo u moje ime i u ime svih nas Srba i svih građana Srbije i cele planete. Hvala ti. Isto. U svakom slučaju, ti kažem, normalno, svi smo se osjećali isto, svako je, ne samo mi, nego čitav svijet, ono, čitav slobodni svijet, mogu se reći, ili slobodoljubivi svijet, je gledao istim očima kao i mi. Na sreću, eto, opet je to bila nekakva vrsta pobjede, jer bukvalno bio je u prilici da, kao što smo vidjeli, oni su oslobodili bar one ljude, moglo bi se reći iz ovoga... Nesretnike, da, pošto oni kažu da je to hotel, mislim, zamislite da bi CZ bio hotel. To je, i pogotovo da, što je on imao priliku da pokaže svu svoju veličinu i nepokolebljivost i da jednostavno je spreman i na najveću žrtvu da pokaže da jednostavno sloboda nema cenu, sloboda odluke, jednostavno da uradi ono što bi trebalo. Ja se tebi zahvaljujem i želim ti da se vidimo u skorije vreme, da ne prođe baš toliko dugo, dragi moji, a vi imate Kajron i ako želite da malo popravite svoje zdravlje, čaj za imunitet, ako želite malo da smršite par kila kao ja, čaj za mršavljenje i tako dalje, vidjet ćete već čitav spesak. Veliko ti hvala. Hvala vam. Vidimo se. Vidimo se. Poštovani prijatelji, raspoloženi, veseli, naravno, gde ćeš nego Dorćol brate Srbija, vaša kultna emisija iz drugog ugla, punimo samo 25 godina, nije to baš puno nešto, tako? Ali kada sam razmišljala koga zaista volim da vidim, iako smo mi svi profesionalci, ova slika mislim da će ostati trajno, pre svega njegovoj majici, ljudima koji ga vole. Kažem ja moje porodici, nemoj da mi slušaš štrokave vesti. Kaže, šta je, rekao, vidiš, rekao, to je amplituda glasa. Rekao, slušaj Nemanja Velikić kad priče, a on jadni kaže, evo, Nemanja, slušamo. Dobro mi došao. Veruj ti meni, oni sad jure tebe. Kaže, evo, slušamo. Hvala, bolje te našao. Slušamo, rekao, nemoj štrokave vesti da mi slušaš. Jao, štrokave vesti, to moram da upotrebim. Štrokave, ja, moram da si, samo citi. Moram da ukradem to. Ne može štrokave, znaš. Ali mora da bude baj mis Svetlana. Da, da. Može. Hvala ti na pozivu. Ti znaš da uvek kada imam vremena, rado se odazovem tvojom pozivu, zato što poštujem tebe, poštujem 25 godina rada. I jednog pošto, formata. Jednog formata. Moguće to. Pa moguće. Malo ste mlađi od mene. Da, tu smo negdje. I, a volim... koliko ti sad zaista sad, znam da će, uzet će on meni emisiju, ne sekirite se, dragi gledalci, uzme on banku. Ja sam spremna na to, ali znaš kad nekog voliš, voliš. A koliko ti imponuje sada? Kada moj deda, koji je bio strog direktor u politici, kaže, evo, gledamo Nemanju Velikića vesti, ćuti! I ja ćutim. Ali sam im skrenula pažnju koliko je bitno sad, zaista iz drugog ugla, taj vokal i koliko je bitno sugestivno kada ti čitaš vesti. Jeste, znaš šta, Svetlana, evo ja sam baš pre nekoliko dana, najsvežiji primer, imamo nekoliko mladih kolega u redakciji i onda su toliko, kako da objasnim... Srčac smeha. Pa da, ali su nekako neosvešćeni, govorno neartikulisani. Ja ne mogu da verujem da danas govorno neko... Govorno neartikulisani. Pa ne, stvarno. Sad ću ja da citiram, baj Nemanje. Govorno neartikulisani. Da, da. I sada, umjesto da me pitaju mene, moje kolege, normalno, tako je, da daju neki savjet. Ne, oni dođu i onda nama plasiraju zašto oni tako govore. Znaš? I kao, to je u redu, mi njih ne razumemo. Ja kažem, pa da, ja te zaista ne razumem, ali vokalno, ne mentalno. Prvo te vokalno ne razumem. Mislim da je mali broj ljudi koji to primećuje što si ti primetila danas i zato mi je puno srce. Zato što ja i dalje se vodim kao pripadnik te neke... Ali ja ubrizgavam sve oko mene, da, znaje, jer su vesti, nemoj, Nemanja, da otvoreni studio sa Nemanjom Velikićem. Molim vas, otvoreni studio, gledaj. Hoću da čujem, a bez zeze. Da. Znači, molim vas ljudi, jer pazi, nije svako od nas, evo, mi smo ovde, Dorćol, divan, neko je za ovo, neko je za ono, neko je nekad bio Šibica, nekad je ovde živeo Jay.
sve to bilo, ali molite, sada mi moramo da branimo profesiju. Kada kažemo profesiju, dobar dan, dobro večer. Ma nekada, ali to nekada mora da postoji i sada. Ljudi se menjaju, menjaju se vremena. Naravno dobro. Da moramo da se i mi menjamo u skladu sa tim, da budemo savremeni. I da crkamo od smeha, ali, neki postulati koje je neko postavio dobro. Mnogo pre nas i koji su postojali 60 godina, pa mislim moraju da postoji narednih 60 i tako dalje. Dragi moji, i narednih 60 iz drugog ugla, isti format, 25 godina, jao, sad kad dignem na uzgotova. Znate da je ujedno moj gost i muzički urednik, jedna numera, pa se vraćamo razgovoru, bit će dosta emotivan. I poštovani prijatelji, moj dragi, dragi gost, pazi, ne znam kako će vam da izađe, verovatno u obraž, pošto u 80% emisija... Pa ja sam stiljio. Voditelji za ovu goste pa pričaju o sebi, kako bi se udala, šta da bi radila, kako je poštena, nepoštena, blablabla. Dno, dna, ispod dna, nema dno. No, to je već stvar za Lazo Lazarević. Znao na koga misliš? Lazo Lazarević, renovirana. Jest, super, sad izgleda, savjetujem da se sami upute bolje nego da traže upute. Evo, tako ovo da ne volim. Asocirala sam namjerno pa zato jeste. Što, čekajte, stanite, dečko, gospodine, zato što ti se baviš tom divnom granom medicine, jest. Molim vas lepo, mi kad se smemo, a toliko ludaka po ulici, a Laza Lazarević renovira. Tako, i prazni kreveti i to neko plaća, već kad neka država plaća, znači izvolite, potražite, država, naša država Srbija, potražite pomoć. Sam mislite, ja zovem u emisiju i šajtam oko stola i pitam kako sam ja poželjna s 1,77 na ravu. Ajde, molim te. Nego šta ti imaš tu? Šta tefter piše? Ne. A? Šta si utefterisala da čujem, ajde. E, dragi moji slušajte. Snovima je najteže. Oni uvek moraju biti budni. Rekao je Mika Antić. A ja ću sada da pitam mog dragog Nemanju, mog velikog prijatelja. To slobodno mogu da kažem. E, to. Tako da me uvek najavljaš. Kao tvog prijatelja? Pa, šta skačete? Opet uzimaj misiju. To je standardno. Sad kad pogledaš iz drugog ugla, tvoj put, mm-hmm. mi moramo da kažemo iz tvog rodnog grada do Beograda. Mm-hmm. Da pretrčimo. Jel bilo kao što je Mika Antić? Imao sam snove. Imam ih i danas. I želim da ih imam do kraja života. Jer dok ih imam znači da živim, znači da radim na sebi, da ih realizujem i da se trudim da živim baš te snove na javi. Nije bilo teško, ja sad ne mogu da kažem, naš obično kažu kao bilo je teško. Ne, smatram da ako verujete u sebe, ako imate cilj kojem idete, zašto bi išta onda bilo teško? Sve to što je na izgled teško je u stvari put do nekog uspeha. Kažu da moraš prvo da padneš da bi vaskrsnuo. Obavezno. E sad, dragi moji... U duhu praznika koji su prošli. Ali slušajte sad ovo. Ne, čekajte, ja sam se informisala. Dobro. Gospodine, veliki prijatelju. Dobro. I moj omiljeni glas. Muški glas. Veliki su muški. Ovako izgleda danas. Iz drugog ugla. Ja se raspitam mm-hmm. kod mojih duhovnika tu kod nas da. U crkvi Aleksandar Nevski. Cela nedelja se pozdravlja sledeća sa Hristos Vaskrse. Vajsno Vaskrse, jest. Nemojte, molim vas da mi upravus, zbunjujemo. Upravo se, izvini. E sada, jedna muzička numera, onda će biti jedno mnogo teško pitanje i jedno vanredno emotivno pitanje. Hoćeš neki bromozepa nešto? Ksanaks 1. Može, ne znam ja što je to. Jao, dragi moji, pravi naziv moje emisije iz drugog ugla i ta špica iz filma Kum. Kako da vam kažem? Ima jedna divna rečenica u Bibliji, kaže, pokuca i daće ti se i nije svakom dato. Te tako bili izbori za nas i ja ću nazvati te igranke, ja to tako nešto u životu nisam videla i često puta... ljude sa medija najpogrdnijim imenima.
što trebamo da podelimo sa vama, znaju da nas zovu. Naprimer, evo je ova Vučićeva. Aha. Nisam znala da sam ova. Ja se nasmejem i sad zadnji utisak je zaista za mene kao damu koja sam od rođenja na televiziji, mislim, ono, od 17. godine u medijima, izvređati, alo ljudi, jednog glumca kao što je gospodin Manojlović. Da li čovek treba biti na nečemu ili treba biti toliko drzak da se tako obrati? To te pitam. Znam o čemu pričaš i meni je to bilo stvarno neverovatno. Je li normalno to? Ja mogu da u svoje ime govorim, s obzirom da sam i ja doživljavao slične stvari. Da si ova. Samo zato što sam bio ovaj. Ovaj sam bio, da sam režimski, da sam dobio sve što imam zahvaljujući Vučiću. Ja moram stvarno da kažem i da sam da pravda. I zgradu i posao. Ništa ja nisam radio u životu dok nije bilo Vučića po tim ljudima i sve to samo zato što sam dobio jedan poziv koji ja mislim da niko ne bi odbio od mojih kolega, od predsednika Republike, tadašnjeg premijera Vlade Republike Srbije, da budem mislimo domaćin. Mislimo na meeting, dragi moji. Da tačno vodim znam šta te njegove konvencije, tačno znam šta nazovi te narodskim jezikom rečeno mitinge. Meni je bila velika čast. Ja nisam član SNS-a, ne kažem da neću biti, ne kažem ni da ću biti, apsolutno. No, to je potpuno irelevantna činjenica sada u svemu ovome. Ja poštujem državu u kojoj živim, poštujem funkcionere, nikada ni za koga više neću takve stvari raditi iz svojih etičkih principa i moralnih. A koji su to principi? To su principi lojalnosti, da kada stanete iza nečeg, likom i delom, da te stavove zastupate i nadalje. Dakle, ta prevrtljivost koja je danas sasvim normalna u političkom svetu, o koju viđamo pa od nekih političara. Pa znate što ja nemam problem sa želucom, ali verujte mi, meni je ovaj, sad bi uzela nešto za želudac. Da. Znači, i u životu ili jesi ili nisi. Tako ja je. Sam patriota, ja sam Srpkinja. Ja nemam rezervnu državu i ja svoj iskaz ne menjam. Tačka. Znate, možemo tu da... svi pljuju... Ne, hoću ti kažem, ovde se nalazimo divan Doručar, sve gori, baš sam htela da se oseti to iz drugog ugla. Ne postoji cifra kojom bi ja za nekoga ko je protiv mog naroda... Tačno. Sad sam platila 150 eura neko oko Sokolova. Da. Ma kakva meni država da da, alo ljudi, jeste vi normalni? Da, da. Ali po defaultu oni misle kad ja kažem predsednik Srbije Aleksandar Vučić, brao, otprilike da imam zgradu, stan. Isto, apsolutno. Imam stan ovde. Mene niko nije naterao ni na što, ja zaista radim svoj posao. Dakle, radim svoj posao i radit ću ga uvek i podržavat ću ono što mislim da je dobro. Ako nije dobro, ja ću reći tom istom predsedniku, vidite, ovo nije dobro. Nemoj da diraš, molim te. Ne kažem da će me poslušati, ali prosto želim da imam svoj stav u životu kao što ga imam i nijednog se posla u životu ne stidim, nisam se stidio ranije, a neću ni u budućnosti, iskreno se nadam. I ja, dragi moji, neću nikome ga... ništa nisam ukrao. Da, još najgore, još više plaćam, čuti. Nego jedna patriotska numera, pa lagano završavamo razgovor i ne menjajte svoju zemlju, rezervnu nemamo. Vidimo po Nemačkoj polomiše se ljudi, dojuče nam se smejali, tako, za ulje, okreće se kolo sreće, može jedna lepa, prava srpska i gost voditi na kraju. I, dragi moji, šta da vam kažem, ništa, nikako da se odvojim, inače, da samo znate jednu stvar, Nemanji, ja kad pišem, ja mu kažem, gde si lave? On je lav u horoskopu, zato ima takav glas. Ali je došlo vreme, sam zna kao televizijski čovek, minut sekund, došlo vreme da se rastajemo. Skupo, puno košta. Puno košta, jo, nemoj kona. Znaš ti koliko je volim Studio B? Koliko? Mnogo. Nekako pokaži. Mi je to... Mnogo. Ovaj zid me sprečava da još raširim ruke. Znaš, volim Studio B, volim sve ljude sa Studija B, jako cenim Ivanu, Sanju Lubardić i ostalu ekipu, Aleksandru Simić,
tebe i uvek se stvarno rado odazovem na sve vaše pozive, tako će biti u budućnosti. I baš mi je puno srce što sam evo ovde na Dorćolu, na tvom Dorćolu, što sam sa ovako divnim ljudima i gostima u ovoj emisiji. Jel grmimo danas? Grmimo i mnogo mi se sve ovo dopada. Posebna energija. Bio sam u mnogim tvojim emisijama, ali ovo danas je baš onako da, super. Da, a vidi se zato što je od Boga zdravlja post uskršnja. Jest. A sad ja hoću da vam kažem, ako budete imali dete, onda da vam bude sin, majka i sin su uvek posebno povezani. Ovo vam još nisam rekla, nikako da završim. Retko dobar sin je Nemanja. Ah, i često to me rasplače na Facebooku. Ništa ovaj... Istina. Kao što su pitali ovaj... Evo ga, puča. Kao što su pitali ovaj... našeg uvaženog glumca, šta si dobio? Ništa, sad posle ove emisije ti meni jednu garažni prostor. Treba i meni garažni prostor na Vračaru, tako da tu ćemo da se prebijemo. Ne, to kada kažeš dobar sin, vidi, meni je to malo, kako da ti kažem, i čudi kad ne mi neko kaže. Zato što mi smo očigledno toliko postali, otupeli smo. Nekako su nam roditelji, bake, deke, postali stranci, gledamo da ih se rotosiljamo što pre. Meni je nekako to sasvim normalno da praznike... Što je lepo reći, rotosilja. Da, meni je nekako sasvim normalna stvar da praznike provodimo u krugu najbližih. Danas su to moji roditelji, bit će sutra moja supruga i moja deca, moja porodica, moji prijatelji takođe, evo meni su za Uskrs bili i mnogi prijatelji u kući, nekako volim da se družim i samo nalazimo povode, nešto je praznik. Znaš ti da ja farbam jaja kao da imam 100 ljudi? Pa isto, ja poklanjam po Bajloni pijaci. Zato što je, mislim veličina da je radost u davanju. U davanju. I ja uvek naglašavam, ruka koja daje je uvek iznad ruke koja prima. Bolje da ja mogu da dam, nego da ne daj Bože tražim pomoć ili šta god. Tako da budite otvorenog srca, široki, onda to ide i uz lava, što ti kažeš već ovo malo pre. Ja ne znam lava. Ode emisija, dragi moji. Jel ode emisija? Ne, ne, ode emisija, ali ostalo je rubrika gost voditelj. Ej, dragi moji, da smo mi privatno, samo da znate, pa da ja znam ono što ne znam, kao što nisam IT inženjer, da instaliram iza Zorana ove kamere, pa to vam je provod od 0 do 20. Nemaju pojma šta je to. Da, da. Moram da kažem, rubrika gost voditelja, mislim gost voditelja, voditelja, on zna da uzme i banku i moju emisiju. Ajmo, Nemanja, moramo minutaža. E, znaš što hoću da te pitam? To sam nekako ovih dana postavljao mnogim mojim kolegama i prijateljima, koji su mi dragi, do kojih mi je stalo. Šta te u životu motiviše, a šta te demotiviše? Motiviše me? Da. Srbija do Tokija. Bože dragi, znaš šta? Motiviše me prvo, verujte mi ljudi, zaista, ja sam patriota. Ja nemam ono u oblandi pa kao fiju, fiju, čiju, čiju. Veliki sam patriota. Obožavam svoju zemlju. Nemam rezervu. Motiviše me kada vidim da nismo gladni, da se ne otimamo za litar ulja, da smo jednostavno različiti, bravo, ali opet nismo napadnuti. Demotiviše me kada se setim bombardovanja, gde sam na skelama vodila program sa samo 18 godina. Ne daj Bože ikom i nikom i nikada i ujedno molim da se ovaj rat nesretni završi što pre. Bravo, okay? Odlično. Bravo. Hvala. Bravo. Dragi moji, do susreta za 7 dana International Flora, gledajte vesti. Tako je, svakog radnog dana od 10:30 do 12:30. Nažalost, nije znao da se izreklamira i uvek vam kažem, šta vam kažem? Pazite šta mislite, kakve su vam misli, takav vam je život. Ljubim vas puno, hvala.